kad su ga poslali u Sremčicu, u neku kućicu da sedi, pazi, znaš što im... Pa 5 godina, da. 5 godina borbe, da. Ček i drugi ili... Prvi bio trošku... A drugi bio trošku grada Beograda. Prvi bio vašem trošku i... Ne, nije bio našem, bio on državni trošku. Državni, da. Onda kad je Beograd bilo drugi, onda ste... Tako je. Ste drugi. Inače... Onda smo postali tata i mama. Da. Sad je to i đak prvak. Jeste, znači i ta prva generacija, kako se zove, Nikola mi se zove. Jeste, Nikola, prva beba je. Da, prva beogradska beba zove se Nikola. I sad već drugi, treći raz. Pa da, to su ti... Pa možda, da. Da, stariji mi su dobro. Mi smo 2010. radili. Pa da, on je, znači, su pre toga, znači to je sad već... I posle 2013. prirodna trudnoća, a još jedna beba. Znaš šta, ja svima pričam o tome da na onom događaju kad smo se okupili, mislim za Novu godinu, da nam razli. Da. I da onda ste bili vas dvoje i još jedan par koji su dobili drugo dete prirodnim putem, pošto su prvo dobili kroz ovaj naš program vantelesni. To je meni uvijek bilo, ja to govorim uvijek kao, mislim, šta je život, razumeš, kako život to napravi, mislim, eto, vi ste 5 godina se to dobijete dete, na kraju ste dobili kroz vantelesni i onda posle toga dobiješ prirodni put. Da, imali smo par, ako se sećate, na drugom druženju, bila je trudna sa trećim detetom. Da, to je već, ali ono što je, onda je već krenulo, onda više... Nikad se ne znam, možda sam ja sad trudna, nešto mnogo spavao. Nije više u prvi slučaj. Prije izbora, dok nije počela kampanja, sam ja bio trudan sa blizancima koliko sam spavao, sad kako je krenulo ovo, onda više nema. Ali dobro, lepo je, mislim, ova kampanja, kažem, i kad smo ćaskali ono zajedno, ova kampanja, što smo sve to opet neki ljudi vidjeli posle toliko godina, mislim, pa se podsjetili nekih lepih stvari. Ja s njima pričam, to sam i prošli put, kako sam ja zvao moju šeficu kabineta u 2020 litru i pitao koliko imam uspešnih iz trećeg pokušaja van telesne, ona žena spava, ne znam gde je, mislim, 2 ujutru, mislim, kakva treći pokušaj van telesne. Ali to jeste nešto što ja mislim da je najlepše što je urađeno tih mojih 4-5 godina. Mislim, u čega sam ja najsrećniji, mislim, da. I to je krenulo iz razgovora jednog člana veće sa građanima, da smo mi krenuli i onda smo imali državu da nas prati. Mi jedno, oni jedno, mi dva, oni dva, pa smo došli do 3, a u stvari, kad čovjek malo razmisli, shvati, ja se toliko radovao to svaki put, znaš, kad mi uvedemo kao još jedan. Evo sad pre 7 dana tako pričam, malo s vama pričam s nekim ljudima, kažem, a što su mi još te ograničavali, mislim? Da, čemu ograničavali? Da. I onda recimo kaže mi Duda i Nena Jeković da u Grčkoj nema ograničavali. Znači, koliko god. Tako je. Roditelji imaju snage da se bore i trude dok postoje zdravstveni uslovi. Slovenija plaća 6, država plaća 6. Pa da, tako da, pa da, to ćemo mi sad u Beogradu da napravimo. Pa ne treba, što da ograničavati. Meni više ne treba, ali hvala Bogu imam, ali ne treba ograničavati. Pa ne treba. Mislim da treba dozvoliti roditeljima koji žele drugo dete, a to im je jedini put da dođu do trudnoće. Da, recimo, znaš kako, obično ljudi koji nemaju neku takvu, eto, teškoću, problem koji treba da reši, oni su ni svesni da to postoji. I onda, evo, ja iskreno govorim, ja sam tad mi svi sretni za jedno dete, a nikom nije pao na pamet da kaže, dobro, što ne bi sad jedno koji su dobili jedno dete, a spremni su, pošto oni ne znaju, to nije lako, to je čitava procedura i napor, posebno za majku i tako dalje. Pa da, sigurno treba nego ja to da pričam, ali zašto nismo pokušali da damo ljudima još šansu, mislim, ali moja ideja je da sad to uradimo. Dobro, možda je sad, neki će već imati previše godina pa neće hteti, ali dobro, bit će neki novi parovi koji će se prijaviti. Pogotovo što je tu za nekog finansijskog aspekta za grad jako mala suma za taj budžet, znači pričali smo o tome, to je, kako smo rekli, nekih 30 euro centi na nekom godišnjem nivou ili već kako... Po čoveku. A to je velika pomoć, velika stvar, nema naravno sredstava i... Znači šta bi, zato ja sam sve tebe zao beogradskim bebama, u stvari svaki beograđan je odvojio tih 30 euro centi ili nekih 35-40 dinara godišnje iz budžeta kad gledaš na broj stanovnika i time je omogućio da neki ljudi postanu roditelji, misli, šta ćeš lepše. A je lepo i vidjeti, recimo i kod nas na Vidikovcu ili generalno bilo koji deo grada, kad se ta beba šeta, pa ide još neka mama sa torbicom, sa bebi kluba i šta ja znam, znači toga više nema. Više torbi nema. Ali to je ipak bilo nešto, vidjelo se koliko nas ima generalno, jer svaka porodilja dobijela i taj poklon, paket koji za start znači. A znaš šta se još desilo, ljudi ne shvataju, koji sam ja stalno pričao o tom našem programu i toliko se radovao svaki put kad sam gledao one
one podatke i tako dalje. Ovaj, i kad smo to sve radili, pa smo onda uveli to da trudnici imaju punu platu, one 2/3 plate, pa smo da imaju pomoć porodilje, pa taj bebi paket kad se porode. I, ovaj, i onda što kaže Tanja Pašić, idem na more, nešto leti za Tivat i kad on unutra od 10 žena s bebama i svi imaju tu torbu, ono beogradska beba i tako da. Ono smo svi šetili, torbe zaključene za kolica, da. Ali ja sam to još jednu stvar pričao često. Mi se krećemo s tom akcijom, sa tim bebi paketima, ideja nam bila da roditelji dobiju sve što je neophodno za prvih 7 do 10 dana, mislim. Tako je. Jer svi koji su roditelji znaju da sve to lepo, super, ali to kad stigne beba, mislim, prvi dan, jako si sve kao naučio, sve znaš, mislim... I jako misli da sve imate nešto fali. Uvek pa. To je uvijek bilo to i to. Jeste, onda mi napravio taj spisak šta je to sve što zaista treba da bude tu. I što to bude ona ogromna kutija velika i počinje problem u porodilištima. Gde će sad kutije, kako će, malo se bune zaposleni i tako dalje. I sve to nestane posle 7 dana, kada sve svi ti ljudi koji rade u porodilištima shvataju koliko su ovi srećni ljudi kad dobiju te pakete i koliko su i prema njima šire tu pozitivnu energiju i da smo mi svi deo jedne zajedničke priče da ljudima bolje i više nikad nije bilo nijedan problem, svi su hteli, a sad tih paketa više nema, što kažu Đilasa, vreme je bilo malo više, a ja moram da ispričam jednu priču koja mi se desa na jednoj benzinskoj pumpi pre jednog godinu i po dana. Ja sam nešto sipam gorivo, radi neka žena, ona meni kaže, kada ćete ponovo se kandidati? Ja kažem, ma neću se kandidati. Ne, kaže, ja sam dobila prvo dete kad ste vi bili, tad je bilo svašta, sad nema ništa, pa čekam, evo svako slučajno gleda ovu emisiju. Da dobili svašta, evo, sada, se javi. Za 15 dana su izbori, ja očekujem da se promeni ta vlast i da onda može da krene ponovo, mislim. Ali ono što... A bitne su bebe. Pa naravno, kako, bebe su najvažnije, ali verujte, sa svom tom pričom o bebama nama se desila još jedna stvar za koju stvarno nismo uopšte razmišljali o tome kad smo sve to radili, ali smo to onako iskreno što smatramo da treba. A onda nam se desilo da se poveća drastično broj rođenih beba u Beogradu. Da smo došli skoro do 20.000 godišnje, sa nekih 15.000, to je baš bilo onako... Jednostavno priča se stalno i onda ljudi da. Se lakše se ovaj... Ja nikada više trudnica nisam recimo sretala do onog momenta dok ja nisam bila trudna. A i njemu sam par puta rekla, ono kao, ako bude, bude, ako ne bude, nikom ništa. Međutim, onog momenta kad smo dobili Isidoru, pa posle nekih par dana, ja kažem, eto, Igore, si svesan sad? Tek onda si svesan u stvari šta nisi imao, da, šta si dobio. Da, ti si Isidora veli. Isidora veli. Džak. Tako da je to nešto što je lepo i što se, hvala Bogu, eto. Da, lepo smo se dođeli. Ma nema ništa lepše nego biti mama. Mislim, i kogod. Tata, tata nije loše, mislim. Kogod, to iskreno želi, treba mu pomoći. Naravno. Bilo je tamo sjajni priče, ja sećam tog jednog čoveka, onako je bio krupan, nije imao kosu, imao velike brkove i mi sam... Srne ovo like, pa skoro imam slike, mislim, skoro sam baš gledala. Jednog sam poslednog razgovora pokazala ko je taj čovek, on ima blizance čini. Jes, vidimo ga u gomili tamo. I ja sećam ko danas, mi tu kao nešto ćaskamo, pričali da mrazovi, delimo neke paketiće, igraju se deca. I to sam se krila iza deda mraza. I onda jedan čovjek kada da iz ugla počeo plaća, ako ogroman je. I sad njegova supruga meni kaže, znate, on je malo emotivan, ja kažem, primetio sam zaista. I sreo sam ih u stadionu njega i mislim da ima dva sina, sad nisam 100% siguran da su dobili dvoje dece, to znam sigurno. Oni su to dobili posle nekih 10-15 godina čeka. Oni već imali 40 godina, već je to bilo maltene ona neka u tom trenutku granica i onda su uspeli iz jednog od tih beogradskih pokušaja i to je... I onda, baš mi je tad prišao, ja sam ga prepoznao po tim brkovima, mislim, i to je nešto što je stvarno onako. I ta granica je sad malo i diskutabilna, znači bila je do 40, sad već generalno mi smo u nekim, ajde da kažem, 42. treća, ali mislim da bi ona trebala malo da se pomera vezano za, bar za neke druge parove, jer neko je možda radio i dve pa nisu uspjeli do 40. Mislim, zašto bi ga sasekli na 40? Mislim, treba probati, treba narodu dati šansu da postane roditelj, to je nešto... Sad je već, sad je i medicina napreduje i sve to, ali kako kao ljudi se sada... je trudnoće u tim nekim godinama postao sasvim normalna stvar, mislim, ljudi duže žive. Naravno, u 21. veku je nemoguće ne postati roditelj, ali je problem samo novac, zato treba što više forsirati to besplatno vantelesno oplodnje. Da, sredstva su glavni problem. Mislim da je bilo nekde oko 3000 evra jedan. Pa evo, moja drugarica sa 2000 evra, srećom uspela iz prve. Jeste. Dobro, to je pravo.
Ali pa znaju da su uzimali kredite za to i tako dalje. Pa mi smo bili na ivici kredita i onda je samo osvanulo ujutru i ja sam bila prva. Ona je bukvalno mislim bila prva da se vidi u gradu. Mislim da sam bila prva, onda niko mi nije verovao, imala si vezu. Nije uspjela u trošku države i onda smo rekli, ali kao šta ćemo kredit. Ja sam zvala bukvalno 50 puta dnevno, 50 puta dnevno. Da, da, da. Zna je po imenu prezimena, tako da. I to što pitali što kažu, imate vezu, ma koja je veza, čovječe, bili smo prvi, bukvalno na vratima. Imam samo neodoljivu želju i to je to. Da, da se to sve na kraju desilo. Da, pa ovo... Čekaj sam da neću da pričam. Što ne bi pričala, pa ti si to najveći heroj, mislim. Kako si ti to izgurala? Ja sam tu bio u prolazu. Pa, naravno, mi smo tu onako, ali... Ajde, ti imam 3 minuta znoja. Ali mame su... Dobro, jeste, velike to muka, poštovanje. I teško je, teško su svi ti hormoni, sva ta procedura je užasna, ali na kraju se sve zaboravi. Sve se zaboravi i to je to. Dobro, sad su obje već jednače. Da. To ćemo treći. Pa sad vidjet ćemo, nećemo možda sad. Mislim sad kada mi... Da, da. Ne, super, ja znam, meni je to jedna od najboljših stvari koja mi se desila. Jeste, jeste, to nam je bio potez pravi u pravom trenutku, tako da... A, malo tu fali, bitno neko se seti, isto ono kad pričamo o neke komunikacije ljudi i oni ljudi koji su na vlasti, i evo, ja ću sad ispričati još što stalno pričam, a ovdje ovdje to konkretno dokazivo. Ja sam kad sam se to bio gradonačelnik 5 godina i tako dalje, onda sam sve ljudi sa kojima sam ja radio, malo sam delo ponekad kao Don Kihot i sam sebi, ali nema veze, svako je takav kakav je. Da. Ja sam ih ubeđivo da shvate kolika je privilegija da si deo neke vlasti. I ti uradiš neku stvar koja, zahvaljujući kojoj nekog drugom pomogneš da budeš srećan. Sad taj neko koji odlazi uveče na spavanje srećan i šalje neku pozitivnu energiju, pošto energija je nešto što pruži. Pa sad, pazi sad kakvu ti privilegiju imaš da kažem od Boga ili od koga hoćeš, da ti možeš nešto da uradiš da nekom drugom tako je. Bude bolje, da ima osmeh, da ima sreću. Pa mislim, nema... I to mnogo dobro. Da, nema šta čovjek više od života možda traži. Znači, meni, kad se mi okupimo, da li za novu godinu, da li za nekom dođu, pa dođu svi ti roditelji sa nekom decom koja su rođena zahvaljujući Beogradu, Beograđanima. Baš mnogo. Je lepa tradicija i dobro što je to, mislim, generalno trajalo. Znači, i što je dobro što je reći na nas. Mislim, toliko sad jedne godine, ne, pa to svaki godine. To će vam ne vidimo se. Mislim, svaki godine i bude bar onako... Bude, dolaze ljudi, druže se jedni drugima na kraju. Većina nas je međusobno i dan danas čuje i druži i dijelimo neke iskustva. Dosta nas je dobilo prirodnim putem drugu decu, mislim, baš je ono super nešto. Dobro, ja to kažem, to je najveće, to je privilegija jedna i to je i sve drugo. Ja stavno njima objašnjam, pa pusti to, pošto dovoljam Nikolu stavno, pošto on prva beba, ja kažem, kakav pilon 200 metara, Nikola je na beskonačno puta više od 200 metara. On je nešto najveće što se nam u Beogradu desilo, a onda smo krenuli dalje. I onda je to već išlo, ali to je stvarno bilo... Ljudi, jednostavno, opet kažem, svako ima neke svoje muke, neke svoje probleme, često i ne razumemo da neki drugi ljudi imaju neke probleme koji su nama, mislim, ne znam da to postoji. I onda tako se to pojavi. I onda nešto uradimo i vidite kako jedan, i to je sve zahvaljujući toj nekoj osobi koja je došla na razgovor sa jednom članom gradskog vijeća. Znači, neko je došao u skupštini grada kao primjer, da, primjer su ljudi građani, neko je došao svojim problemom izneo, kad meni su to preneli, i jednostavno sam rekli, ajmo to da mi to da sfinansiramo, mislim, što ne bi, ko će nam zabraniti. I tako je to krenulo. I sad vi rešite za jednog čoveka problem, a sve rešili ste za hiljade nekih drugih koji imaju isti taj problem, mislim, vrlo retko je da neko ima samo ta jedna osoba taj problem, nego jednostavno on uspe da dođe. Sad, ja ću pokušati da u tom sljedećem mandatu, prvo to je nekoj komunikaciji, kako ljudi da, koji imaju nešto, kako da neko to sazna pa da reši to? Vi ste tad možda nesvesno napravili problem koji sad imamo, ne mi, nego uopšte grad, znači imamo manjak mesta za decu po vrtićima, znači srećom pa imamo. Srećom imamo manjak mesta, imamo vas dece. Moramo da idemo u napred jer za par godina bit će gužva, vrtićima, hvala Bogu. Pa naravno, jer to je vrlo jednostavno. Niko se nije nadao tom, ali kažem talasu, bukvalno talasu. Mislim, vjerujte, kad su stigli prvi podaci o broju rođenih beba, pošto imao nova godina, pa uvijek smišljim, ja nikad noću u 12, ono, znate, žene se porode u 12.05 i onda u 1.30, 2 banu neki političari da im daju kao nešto, one ne znam gdje su, mislim, ma čekaj, stanje, aj sutra ćemo polako, evo, i onda bude neki poklon za tu prvu mamu i prvu bebu,
I onda jednostavno shvatimo da odjednom je porastao taj broj rođenih beba i normalno, pošto se rađalo skoro 5000 beba više svake godine, za 3 godine su obično većina deteta kreće u vrtić, neka ranije, ali da uglavnom većina, i vi sad imate neki 15000 beba od kojih bar 10000 dece, u stvari ko će do vrtića. I tamo su potrebni novi kapaciteti, ali za 6-7 godina stiže prva generacija u školu. Znači, i sad mi ovoj godini u Beogradu imamo najveći broj upisanih prvaka, ne znam koliko poslednjih godina, to će se nastaviti. Što znači da ćemo za 6-7 godina imati 30-40 hiljada dece više u osnovne škole, posebno ako napravimo od ove zemlje bolje mesto, roditelji ne odlaze u inostranstvo s tom decom, mislim. Znači, nama su neobrazovane škole, jedna škola je kapacitet obično oko 700-800 đaka, ne bi trebalo više da ima. Što znači da će nam biti potreban ozbiljan broj novih osnovnih škola, to je nešto što je lepo, naravno. Ne želim se zbog toga, ne govorim pozitivno, treba o tome razmišljati. I još jednu stvar sam shvatio kroz sve to, ima delova Beograda gde nema srednjih škola. Nekako je ta osnovna škola se podrazumevala, a ovo kao nije važno. I odemo, ne znam, u Bateriću sam im podatak, evo, ja sam bio 5 godina gradonačelnik, nisam to znao. 4861 dete ide u osnovnu školu u Bateriću, u Grinovcima, u tom delu ovo. I svi ako hoće srednju školu, moraju od Zemuna pa nadalje. Pa ste vi 4800, pa sada kao što znate 90% je više koji završi osnovno jednu srednju. Znači tamo u Batajnici znači potrebno je ne jedna nego dve gimnazije. Isto je to, po većem delu Beograda sad svuda, mislim, to nedostaju srednje škole, ne samo osnovne škole. Što je lepa stvar, mislim, opet kažem. Naravno. Ali to su stvari koje treba da rešavamo i da pomeramo na bolje. Evo što da se složimo ovdje. Posle dugo truda, neki uzdaš 4 godine, evo ja sam... Možda se upiši da mogu se upišem ovde, a i lepi vrtić, tako da je... A ništa, znači ja samo to hteo malo da porazgovaramo i da podsjetimo kako je to bilo i da apelujemo na sve ljude u Srbiji. Znači ja ne verujem da ćemo biti vlast, ne bi išao na izbore, ali kogod bilo gde vlast u Srbiji, ne samo u Beogradu, nego svuda, dajte da razmišljamo o tome svi zajedno. Nemam ništa protiv država Srbija, bez obzira ko bio vlast, donese odluku da mi umesto 3 pokušaja imamo neograničen broj pokušaja i da omogućimo svim roditeljima, ako su dobili jedno dete, mogu dobiti još jedno. Kakve veze ima? Kakve veze ima koja je vlast, koja je stranka? Hajde napravimo konsenzus oko neke stvari. Recimo, oko ovog programa u Beogradskoj skupštini smo mi imali konsenzus. To je jedna od retkih stvari za koje smo svi onako jednoglasni. Program kaže, nije loša ta atmosfera kada oko nečega se svi slože, mislim. Hajde da se složimo svi na nivou cele Srbije, to da uradimo. Da ne bude samo beogradska priča, nego da bude priča cele Srbije, siguran sam da niko neće biti protiv, svi će biti za, a neko ovo bude naš predlog, mimo izbora, mimo svega, da uradimo nešto dobro za ovu zemlju. Da pobedimo belu kugu? Pa da nas ima više, znate. Previše smo ginuli kroz razne ratove i to, onda smo imali egzoduse stalno, pa 90-ih, pa sad opet i mislim, dajte da pokušamo nešto da pomerimo na bolje. Hvala vam, svakom slučaju. Hvala vam na pozivu. Neće vas više mnogo cimati, ali ovde lepo i treba nađu gde sam svoju decu ostavio. Da su tu negde.